Mitre, to ajmo. Pozdrav, dobrodošli ponovo u novu epizodu. Tako je, nova epizoda, party, idemo, sad svi smo sretni. Znaš, ono epizoda 6, kao, znaš, pozdrav ljudi. Nalazimo se ponovo u ovoj istoj garaži. Tako. Htio bih se svima vama zahvaliti koji ste zapratili JV Motorsport YouTube kanal i koji ste mene na Instagramu koji zapratili ono uz eksplozija, da, Instagram. Mislim, nije baš ekstra, ali sve to malo što je znači nama puno. Jer malo po malo, to je vas pratioca više, a onda i mi možemo nešto bolje raditi što bi vama to sve moglo odgovarati. Sad gledajte, naravno. Imamo mi jako puno toga i jako puno toga u planu. A danas, ja sam došao sam raditi nosače motora. Kupio sam ploče, cijevi, ploče. Donio sam kran. Evo kran. Pa ćemo ovi nosače motora napraviti druge. Pa ćemo smisliti još malo dići motor gore ili nešto, vidjeti kam s njim možemo malo ga još bolje pozicionirati. Pa eto. Gledajte šta radim jer. Mislim, šta? Pravio sam reći, znači kupio sam ovu elektricu i kupio sam ovu pilu, to na bateriji. Sad ne moram više koristiti ovu tu, sad možemo lijepo raditi kako se stvari. Evo gledaj. Ja sam sad izrezao komad. Hoće? Da probam testirat da li će varni aparat sada uspjeti zavariti ovu debljinu. Da li će to držati pa ću testirat lupati, to da imamo to dobro. Jebe ti, vidiš, imamo problem.
se baš i ne vidi. Evo hvati, proširilo. Ne drži. Džaba. Baš me zanima koliko će ovo držati, da li uopće sad ova strana dođe. Malo je bolji var. Isti je var, šta je to? Ploče izgleda predebro. A vidiš, s ove strane ovaj put možemo vidjeti da je dosta vrućine. Probilo. Možda je to čak i dobro, ako sumnjam, ajde. Sad ćemo probati da to dobro zavara. Če ja lupi čekit ćemo to. Ćemo isto vidjeti. Svim vam mislim da će puknuti ovo. Čak bi išao motor iznad led, samo ne znam koliko smije biti na led motor. Moram to istražiti.
Evo ovako, uspio sam narititi motor. Poziciju malo bolje nego što je bila. Još dublje unutra. Evo. Sad bi to trebala biti pozicija, evo, motora. Kako se spada. Tu je na klocni jer nije visina ista. A tu je na plući. Tako da izgleda ova visina savršena. Još treba sad getribu dići iza. Evo, digao sam getribu. Donekle, koliko sam mogao. Jer nemam dizalicu bolju da dignem bolje. Da smo digli, eto, ali mislim da je čak. Koliko tu još imam. O, blizu smo. Čak bi bilo najbolje ova pozicija. Još getribu malo izravna. Koliko je sad lijepo odvojeno od karte. Ću ja još smisliti to malo bolje. Evo, malo sam se borio tu s motorom i to. Evo pozicija. Iza mu točno kao kak bi trebao biti sad. Samo moram iza još dići malo. Evo. To je pozicija sad kak se spada. Samo je malo više u zraku. Ali sada karter točno iznad leda. Grane idu savršeno. Još getriba ovo sad. Tako se ja dižem getribu. Sad sam došao do kraja. Treba ću višlju dizalicu. Ili nešto podklocati tu ovo.